Došli smo kod Nikole u goste. Na ovom mestu čoveka podilaze žbarci. Svi su čuli za Teslu, a zapravo malo nas zna koliko bi ovaj svet u kome živimo bio drugačiji da nije bilo njegovih otkrića, da nije bilo njegovog pogleda na svet. Jedan od najvećih pronalazača svih vremena, ne samo naših, nego i celog sveta. Razmislite samo malo kakav bi ovaj svet bio da nema struje. Kakav bi ovaj svet bio da nema prenosa energije sa jedne tačke na drugu ili još važnije, prenosa informacija s jedne tačke na drugu ove zemlje. Danas, kad smo suočeni sa bezbrojem dronova koji idu i kroz vazduh i po vodi sa ciljem da neki eksploziv stave jednu tačku na drugu tačku, ali prvi brodovi koji su bili dronovi su bili Teslini i nisu imali tu eksplozivnu namenu. Oko nas su i eksponati razni, vidjet ćete tu i neke avione koji uzleću vertikalno. Znači čovek koji je svojim otkrićima napravio ogromne prodore, a ja bih rekao svojom maštom i uzbudio milione. I zapravo stvorio moderno doba. Ja bi, ako mi Nikola dozvoli, ja bi ovde hteo ipak da kažem da se ovde prirodno nameću još dva glasa. I kako da Teslu i Pupina i Milankovića, tri najveća naša naučnika, tri naša velika fizičara, kako da ih spojimo? Sve vremenski, da su oni živjeli otprilike u nekom sličnom vremenu, rođeni su krajem 19. veka, svoje najvažnije doprinose su dali na samom početku 20. veka. Kako da ih spojimo? Pa, tri je nešto što je i u poeziji često se pominje, a nigde više nego kod nas, Srba, je li tako? Tako se krstimo, tri. To su naša tri barjaktara. Tri barjaktara srpske nauke. Barjaktari, kao što znate, u vojsci, u srpskoj vojsci, u vojnoj tradiciji srpskoj, igraju, to je posebna čast. Barjaktar izađe na neko mesto, nosi zastavu, svi ga vide. Vidi ga i neprijatelj, zato je to opasno mesto, ali njegova uloga je da ga vidi njegova vojska i da zna dokle može da ide. Uloga barjaktara je da obodri svoju vojsku, da iznađu neki deo hrabrosti u sebi da idu dalje. To je u vojsci. Barjaktari postoji i u drugim oblastima, u drugim profesijama. I manje više uloga im ista. Dakle, svi će vam reći, i to s pravom, koja su otkrića, koji su patentni, kakve su promene sveta izašle iz jednog uma kakav je Teslin. I to treba da se vidi. Ali zapravo, ni Nikola Tesla, ni Pupin, ni Milanković, to nije njihova izvorna uloga, ta otkrića. Ali ono što njihov pravi zadatak je bio zadatak upravo barjaktara. Oni stoje tamo, nisu više živi, ali kao da su živi, jer njihova dela su živa. Njihove knjige su žive, njihove reči nemaju samo neku širinu, visinu i dubinu imaju. Znači, trodimenzionalni su. Često deluju da su stvarniji nego što su mnogi od nas. A i oni jesu barjaktari. Oni su prosto pokazali da iz ovog malog naroda
u vremenu kada je on prolazio kroz najgore golgote, postoje kapacitet tog naroda da zadivi svet, da promeni svet na bolje. Puno ima u ovoj našoj zemlji i Nikola, i Mihajla, i Milutina. Jednako pametnih, jednako kreativnih, kao što su i bila ova trojica. Ali potreban je neki bareraktar. Da im kaže, može ovo, možeš to, ne smeš da sumnjaš u sebe, moraš da radiš. Jer svi ovi ljudi su imali to zajedničko. Radili su neverovatno puno toga, zato su između ostalog i postigli to što jesu. A šta je nama uloga? Pa mi imamo naučnici skromniju ulogu. Mi imamo jednu poljoprivrednu ulogu. Naš posao je da obrađujemo zemlju i da to semenje genijalnosti, semenje kreativnosti koji se stalno kreće u vazduhu oko nas, da ako padne na našu livadu, da tu može da nikne. Ovi ljudi su veliki zato što u vremenima kad su oni rasli nije bilo sređene livade ovde, ali su imali tu sreću da je vetar oduvao ih na neka druga mesta i da su našli unutrašnje snage da u tuđoj zemlji nešto postignu. Sada smo u drugoj situaciji. Sada mi treba da okupimo što brojniju, da ne kažemo vojsku, ali vojsku naučnika, vojsku mislilaca. Mi treba da ih obučimo u našim institucijama. Ali kao pravu inspiraciju, pa imaju gde da se okrenu. Treba samo da pogledaju ovo trojstvo naše važno. Zašto nam ide? Zašto su sva trojica fizičari? Da li fizika ima bolju PR službu? Nije. Prosto ne znamo. Ne znamo. Ide nam fizika. Ide nam nauka generalno. Ali ide nam fizika u 19. veku, u 20. veku, s prelaskom jedno na drugo. Fizika je više ličila na pronalazače nego na moderne naučnike, ali to je bilo takvo vreme u celom svetu. Zamislite da živite u vremenu kada je vremenski sled od opštih nekih istraživanja koje otkriju neka pravila da postoji ovo univerzumu koje je pre 10, 20, 30 godina niko nije znao, a samo tek nekoliko godina kasnije vi praktičnu primjenu tih znanja novostečenih imate. I danas to imamo. Obično traje duže, taj razmak. Ovi ljudi su bili tu u pravom trenutku, ali su bili i pravi ljudi. Sad, govorimo o trodimenzionalnosti ljudi. Kakav je bio Nikola Tesla? Veoma nestandardan čovjek. Ne samo po svom intelektu, to je očigledno. Socijalno ne baš neka od najlakših osoba s kojim biste se družili. Zatvoren u sebe u velikoj meri. Imao je dar da oseti potrebu za reklamom. To danas živimo u svetu gde je sve reklama, ali u to vreme nije bilo toliko očigledno, a on je postao za svog života živa ikona. Slično tome recimo i Einstein. Postao živa ikona. Svi su znali za te ljude. On je to uspeo i da unovči, jer konkretne stvari koje je stvarao, otkriće koje je stvarao su odmah nalazile primjenu, a primjena je donosila do ozbiljnih para. Ono što je, nažalost, Nikola nije bio najvičniji da te pare i zadrži. Malo je suviše verovao ljudima. Ako razmislite kolika je vrednost ovih stvari kojim smo okruženi i sada, a pogotovo tada, kako je to promenilo svet, sve se to može monetizovati i to bi bile milijarde i milijarde i milijarde. Ovako smo stvorili Westinghouse. Ovako u nekoj meri je i Edison uzeo deo tog sjaja Nikolinog. Ali ako razmišljate
u mašti opšte šire populacije kako izgleda jedan naučnik, dozvolite mi da kažem, ludi naučnik. Prava slika je Tesla. Tesla sa munjama koje se šire oko njega, sa svetlima koje se pale bez da ikakva žica dodiruje sjelice. To je više nego mnoge druge stvari promenilo imidž nauke u opštoj pogledu ljudi. Dakle, možda prvi naučnik koji je bio superstar. Nadam se da mi nećete zameriti za malo poetičnosti, ovako jednoj ultraracionalnoj temi, nauka mora da bude racionalna. Gluposti, nauka je jednako proizvod ljudskog duha, kao i svaka druga disciplina. Nauka ne valja ništa ako nas ne uzbuđuje. Ovi ljudi su ljudi od krvi i mesa, ljudi koji prave greške, ljudi koji imaju uspone božanske i ljudi koji prave gluposti. Ali se ne plaše tih gluposti zbog onih drugih uspona. Možda to opravdava i ovo igru sa nekim brojem 3 barjaktara ili sveto trojstvo. Tesla je imao neku fascinaciju sa brojem 3. Znači, najbanalnije stvari koje je gledao je pokušao da svede na brojeve koji su deljive sa 3. Ne znamo nikakav razlog koji je dao za tako nešto. On je čisto iracionalan. Ali kad ste parnim danima racionalni, dozvolite da neparnim danima budete iracionalni. Jer iracionalno nije nužno ludo. Ono takođe može biti inspiracija. Ako napravite skroz racionalno, vi ste napravili kompjuter. Vi ste napravili nešto što možda brzo nešto računa, ali što nije kreativno, što ne stvara novo. Čovek je jedna jako interesantna mašina koja ume te nelogičnosti da drži na okupu, da ne pobegnu. To nije samo tačno za Teslu, to je tačno za sve velike mislioce. Newton se bavio više alhemijom nego što se bavio fizikom. Bavio se raznim suludim stvarima. Isto važi za sve. Ono što je bitno je kako da taj svoj ludi deo obuzdate, da iz njega izvučete snagu, inspiraciju, a da on ne nadvlada vama. Pa, samo veliki to mogu da rade. Dakle, ili ćete biti vrlo racionalno, vrlo dosadni i vrlo nekreativni, ili nećete plašiti da se igrate, da balansirate između tih glasova u vašoj glavi. Jer svi mi imamo puno glasova u našoj glavi. Neki počnu da boluju od šizofrenije. Neki nauče da to balansiraju i taj hor, kada lepo peva, lepše zvuči nego jedan glas koji samo peva, samo jednu pesmu. Polifonija i u glavi je vrlo važna stvar. Ako je iko imao polifoniju u svojoj glavi, to je bio Nikola Tesla. Promenio je način kako doživljavamo ovaj naš svet. To je generacija, ali ja bih rekao da je on korifej te generacije. Sve da uzmemo i Edisona i razne druge velike pronalazače, to je generacija koja nam je objasnila da mi nismo samo pasivni posmatrači ovog sveta u kome živimo, nego da ljudska kreativnost ima moć da menja ovaj svet na neslućene moguće načine. Da li smo dovoljno zreli
da znamo da ga menjamo na pravi način, to ostaje na novim generacijama da nam kažu, ali bez daljnjeg, u nekom smislu, taj kraj 19. početak 20. veka je bio trenutak kada je čovek počeo da se stavlja u ulogu nekog skoro bogo čoveka, deluje bogopolno. Nekog koji je prevazišao svoje prirodna neka ograničenja na način koji se više ne može zanemariti. Taj čovek je otišao u svemir. Taj čovek je otišao na mesec. Taj čovek razmišlja o fundamentalnim silama od kojih je ceo svet sazdan. Ja mislim da deo kopirajta za sve to nosi i Nikola Tesla.